Јас сум Анастасија Живковиќ, имам 12 година и први пут сум на фолклору и веома ми се допада. Јел тешко научити те неке кораке народне игре? Па ние многу тешко. Шта све радите на часовите? Па вежбаме по неколку пута едну игру и трудиме се да што боље научиме. Јел би наставила со фолклором и после Божишне школе? Да. Ја се зовем Анđела Младенович. Имам 6,5 година, 7. 7 година već. Kaži mi, kako ti se čini na folkloru, je li teško? Pa ne, baš je lepo. Ima puno dece ovde? Pa da. Je li imaš drugarice iz škole? Pa ne, ima malo, ali retko. Jesi ovde stekla nove drugare? Pa jesam. I šta ste sve naučili? Malo pre smo videli da igrate. Šta ste doigrali? Dulje ranke, vlaško kolo i poskok. Jel ti se dopada folklor? Da li bi ostala i posle Božićne škole? Pa da, dopada mi se folklor i htela bi da ostavim. Ja se zovem Sofija Đelić, imam 7 godina. Kako ti se čini ovde na folkloru, je li zanimljivo? Baš je zanimljivo i sve sam naučila brzo. Lako ti je da naučiš da igraš? Da. Je li ti se dopada ova narodna igra, ove tradicije naše, ti se sve to sviđa? Da. Je li bi mogla recimo i kod kuće da preneseš roditeljima, drugaricama? Da, mogu sve da prenesem. Super. Znači, baš ti ide ovo? Da. Je li bi nastavila sa folklorom i posle Božićne škole? Nastavila.